I love valjda jedan čes. Ajde igram skakačev šest. Pa igram to. Pa to. Pa igram to. Ajde, ja prvi startam. Pa to su te neke otvaranja neka koja ja mislim da to sam ja igrao, pa zato mi je ovako. Sad moram paziti da mi on to ne bi uzeo. Ali ja ću to ovako. Aha. Dobro, ajmo ovako. Pa ovako. Trebao sam lovca prije zvuk, zaboravio sam. Zaboravio sam da je to takva varijanta, da mi sad ovaj lovac ostaje. Ne može dama biti na B6 jer onda ne mogu lovca razviti ovdje. Tako da sam zeznuo ovaj sigurno to. Ali dobro, nije važno. Idemo iz početka mi. Idemo u popravni ispit. Sad ću B6 ako on ne igra konje 5. Ako igra konje 5, ja ću to uzeti. Ovaj je jak. Ovaj je jakonja. Da, dobro, ja ću ovako sada. On će LG5, ja H6. Ili se ja varam, pa će on nešto izmisliti. Nije, ne varam se. I sad će on E4, tako je. Pa dobro, ja ću onda ovako. Mogu i ja kad može on. Znači, sada, ako on uzme, ja uzmem. Ništa se posebno nije dogodilo. Ali mi je ostao problem ovog lovca. Kako i gdje ću ga razviti? Dobro, to. Sada da li da ja igram to? On će to P1. Šta ću ja? Imam LB4 možda. A to D1. Sa kojom idejom? Možda B6. Na to bi, aha, prijeti dama na D8. Da malo mi glupo stoji. Ajde, ja ću to ovako. Ja ću to ovako sa idejom da igram B6. Ako imam, sad je lovac otišao sa F1, top je otišao sa F1, pa mi F4 nije toliko, da ne kažem, opasno, ali neugodno. Dobro. Ako bi on sa top F1, ja bi možda tu igrao. To pa ja ću igrati lovac D7. I tu ja više ne bi trebao imati problema. Da, aha, ono će na sedmi red. Pa dobro. Dobro. Samo malo, on to misli tako da dere tamo, a ja bi tu. Uzmem top D1, on lovac F3, uzmem to, uzme. Dobro,
da nemam druge, morat ću ovako to čistiti stvari. On će lovac F3, ja uzem, pa naime idem odmah na F3. To je ta ideja. Iako uzme. Da. Sad ja prijetim uzeti i ako on uzme, ja uzmem. Prijetim uzeti ovoga. Tako sam to nekako u okvirima remija se drži. A inače, aha, dobro. Igrati ću G5. Tako da prijetim uzeti ovog. Nek se nešto radi. Dobro, ja ću to. Aha. Dobro, ja ću tako. Moram doći od traga nekako. Dobro, ovako. Može je kalj G6 pa F5, sam mogu odmah, ali ne znam. Ovo je nešto voli. Pa ko voli neki, čekam da igra A6 pa da ja šah, dođemo traga. Da, sad se vidi da sam pogriješio sa ovom idejom, da sam trebao odmah gurati ovoga. Odmah kralj G6, sad sam malo zeznuo stvar, ali nije kritično za sada. Opa, to postoje malo kritično. Ajde tu. Treba samo ovog uzeti, sad se vidi da, zašto. Jer bi sad bio napadnut. Ajmo. Čekaj, pa šta je radim? Šta sam to napravio, pa nisam normalan, Bože moj.
Ajoj, totalno sam poludio. Totalno sam poludio. Pa... Totalno sam poludio. Mislim da je Remi, loše sam ovo izigrao, kriminalno loše ovu završnicu. Mislim, idem gore, a ovaj mi bježi. Ništa nisam napravio. Pa treba se ići vjerojatno dole i uzeti ovoga i krajnjim naporom bi to remizirao nekako. Znači, kralj G2, on bi igrao to, ja dama. On uzme i ja top tu, on uzme to, uzmem i dam topa. Pa da, jednostavno, Remi. Ali eto, eto, bezglavost je platila svoj danak.